Ovo je vic o radnicima. Došli radnici na posao, radili i tako od kraja mjeseca i pitaju direktora kad će plata. On kaže, ja sam vašu platu potrošio, ja sam izveo svoju ljubavnicu i ženu i svastiku i našao sam posao svome, kako kaže ono, od moje ćerke, ovaj muž, i našao sam njemu posao. Tako da, ono, od te vaše plate što ste zaradili, nije mi ostalo ništa. Morao sam i na Havaje da uživam i na jezero i tako da sam vam potrošio te pare. Ja se izvinjavam. Razumete? A radnici kažu, direktore, stvarno ste inteligentni. Potrošili ste naše pare, ono, a mi zaradili. Sad nemamo za našu porodicu, našu dicu i naše majke, naše žene. Naše majke i da ostave žene, a i deca će nas ostaviti jer nema šta da jedu. A direktor kaže, pa idite u Crveni krst!